Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da pričamo malo o Zrenjaninu, a i nismo dugo pričali, prosto nije bilo povoda, sada ima više povoda. Ovih dana je Zrenjanin baš u centru pažnje, tamo je bio i predsednik Aleksandar Vučić sa svojom kampanjom Budućnost Srbije, najavljene su i nove investicije. Moj gost večeras, gospodin Darko Bađok, pokrajinski poslanik, dobroveče. Dobroveče. I vi ćete nam reći šta se sve to novo dešava u Zrenjaninu, šta je najavljeno i šta je to rekao predsednik Vučić, ovako, koju je to poruku poslao sa ovog skupa koji je bio. Bilo je 5000 ljudi, je li tako? To je ovako baš impozantno, ovo pratili smo svi uživo. Pa ovako, pre svega počastvovani smo bili posetom predsednika države i velik broj građana koji je došao, je upravo došao da njemu iskaže poštovanje za sve ono, za sav onaj napor i trud koji on ulaže za oporavak cele države, a samim tim i Zrenjanina, odnosno Banata. Banat je devastiran u prethodnom periodu vladavine Demokratske stranke u pokrajini, tako da i te kako nam je neophodna neka nova energija u smislu investicija i zapošljavanja, odnosno otvaranja novih radnih mesta, što priznaćete, to svaki put kad pričamo govorimo kao o najvažnijoj temi, znači otvaranje novih radnih mesta. Dobro je poznata informacija za kinesku kompaniju Shandong Linglong, koja je jedna od najvećih svetskih kompanija proizvodnje pneumatika guma, i to svih vrsta guma. Oni su naprosto vagali između par zemalja gde će investirati, već je njihova investicija bila gotovo i viđena u nekoj Slovačkoj, Češkoj ili tako negde. Međutim, pre svega energijom i zalaganjem i Gorana Kneževića, a posebno Aleksandra Vučića, uz svesrdnu pomoć bivšeg kineskog ambasadora, uspela ta zamisao da se ta velika investicija ipak dogodi kod nas, i to baš upravo u gradu iz koga ja dolazim, a to je Zrenjanin. U tom smislu, to je investicija, pojedinačno najveća greenfield investicija u našoj zemlji. Sa što znači to, da pojasnimo samo ako neko nije jasno slučaj? Greenfield investicija podrazumeva da vi na bukvalno zelenoj travi, na čistini, gradite iznova kompletan objekat sa svom pratećom infrastrukturom. Znači, ne ulazi niko u neke postojeće objekte pa revitalizuje neku proizvodnju, nego kompletno je sve novo. Zrenjanin je tu prednjačio i danas prednjači po broju hektara koji ima opremljen primarnom infrastrukturom. Zato smo i bili toliko interesantni Kinezima, ali naravno bez pomoći države u ovom smislu, prvog čoveka naše države i povlasticama koje su Kinezi dobili, ne bi oni tek tako se zaintrigirali i tek tako došli. Tu postoji i sa samog otvaranja anegdota gde, kada je već sve završeno i kada je svečano, da kažem, objavljena ta informacija, gde se Aleksandar Vučić obratio vlasniku te čuvene kineske kompanije sa rečenicom: da ste mi tražili više, ja bi vam i dao više, ali dobro je da nije tako. I mi to naravno nasmejali u duhu svega toga pozitivnog, a to pozitivno podrazumeva da na 97 hektara će se izgraditi 500.000 kvadratnih metara proizvodnog pogona. Znači, to je nešto što je impozantno i prilično teško i zamislivo. Obično pogoni koji se grade kod nas, i vidite često predsednika kako na terenu otvara ili početak nekih radova, kamen temeljac ili već završetak neke fabrike, početak njenog rada, to su obično na desetak hiljada kvadratnih metara neke proizvodne hale ili pogoni. Ovo je u pitanju, ponavljam, 500.000 kvadratnih metara. Vi ste čak i na društvenim mrežama napisali da verujete da ljudi nisu svesni u Zrenjaninu koliko su značajne ove investicije i šta to dolazi zapravo u vaš grad. Pa vidite, ja prvi ne smatram da sam ja dovoljno svestan šta će to sve značiti. Imam informacije i mogu da zamislim, ali mislim da još uvijek niko nije dovoljno svestan. Zašto? Zato što je to... Posle toliko godina Zrenjanin potpuno bio zaboravljen i sada se odjednom nešto dešava, i to više stvari dobrih. Tako je, jer podsjetit ću vas da ova kompanija, sem naravno proizvodnja, planirano je 13 miliona komada guma godišnje da se proizvede. Da, to sam htela sad da spitam, da. Sem toga, oni povlače i svoje partnere. Dve partnerske kompanije njihove dolaze takođe u istoj ovoj priči.
znači sa 1200 radnih mesta koliko se planira naših ljudi da se zaposli, plus nekde između 200 i 300 kineskih, da kažemo, stručnjaka, odnosno ljudi koji su jednostavno, koji treba prenesu tu tehnologiju ovde, u te dodatne dve fabrike pogona se očekuje zapošljavanje još nekih između 250 i 300 ljudi. I naravno postoji, pretpostavljam, stručni kadar za ovu vrstu poslova, pretpostavljam da se i otvara namenski, zato što je potrebno u tom delu. Pa znate kako, sad kad smo pominjali dimenziju svega toga, pretpostavljam da ćemo vrlo brzo doći do situacije da se sa kompanijom Linglong razgovara i o eventualnom pokretanju određenog, da kažemo, smera na tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin u Zrenjaninu, jer postoji primjer dobre prakse, a to je NIS. Sa NIS-om postoji takav dogovor i pomenuti fakultet ima svoj smer koji je posvećen upravo školovanju kadrova, koje apsolutno odmah imaju priliku da se zaposle u NIS-u. Tako nešto očekujemo da će se dogoditi verovatno i kada je u pitanju ova kompanija, jer ne radi se o pukom proizvođaču guma, radi se o kompaniji koja otvara svoj prvi, da kažemo, proizvodni pogon u Evropi. Njihove ambicije su više nego velike, a radi se o vrhunskoj tehnologiji koja podrazumeva i visok stepen zaštite životne sredine. To je nešto na što su ostaci opozicije ukazivali, ne znajući kako drugačije da kritikuju ovako nešto što je samo po sebi dobro. Tvrdili se da će to da prlja, da zagađuje okolinu i tako dalje, ali ja verujem u reči vlasnika pomenute kompanije da će oni upravo iskoristiti najsavremenija dostignuća u tehnologiji i samim tim zadovoljiti sve standarde što se tiče zaštite životne sredine. A ono što je zanimljivo, oni se ljudi bave biznisom i u vidu istraživanja mogućnosti proizvodnih i imaju svoje istraživačke centre po svetu i koliko, kako sada stvari stoje, realno je da takav jedan centar zaživi i kod nas. Ono što će još biti značajno i na što se dugo čeka jeste izgradnja autoputa Beograd-Zrenjanin i, je li tako, Novi Sad-Zrenjanin ili Zrenjanin-Novi Sad, kako god. Bila je danas kod vas i ministarka Zorana Mihajlović, ministarka saobraćaja i građevinarstva. I evo da kažemo konačno i o toj infrastrukturnoj investiciji. Tako je, pa to je bilo donekle i uslov kineskog investitora da se pogotovo ta trasa puta od Zrenjanina do Beograda, odnosno do... Da, jedno bez drugog prosto ne može. Odnosno do mosta, do Pupinovog mosta u Borči. Prvo je bila varijanta da se postojeći put doradi, uradi kako treba, međutim ide se na potpuno novu varijantu, odnosno novu trasu autoputa, a put ka Novom Sadu po nekim sadašnjim informacijama će biti, da kažemo, njemu će biti dodata još jedna traka i on će dobiti status brzo puta sa ograničenjem brzine kretanja do 100 km na čas. O tome ćemo mnogo više informacija dobiti kada bude završena projektno-tehnička dokumentacija, a projektno-tehničku dokumentaciju je upravo Skupština autonomne pokrajine Vojvodine, odnosno pokrajinska vlada poručila, naručila, odnosno na konkursu javne nabavke javila se više firmi, odabrana je jedna koja je odgovarajuća, koja je dala najbolju ponudu i ta kompanija već uveliko radi tu projektno-tehničku dokumentaciju, da ćemo mi nakon tog završetka tog posla dobiti neke bliže, tačnije informacije, ali za sada ovako stoje stvari kako smo sada rekli. Prema rečima predsednika, očekuje se da izgradnja puta krene u narednih godinu dana. Znači, čeka se završetak projektu tehničke dokumentacije i odmah se kreće u izgradnju. Znači, radi se o vrlo ozbiljnim stvarima, a imamo informaciju od strane Kineza, odnosno Shandong Linglong kompanije, da oni imaju već zakazanu prvu prodaju svojih guma za 2021. godinu u Evropi, a oni tvrde da će već 2020. godine početi sa proizvodnjom. Pa to je negdje logično da se uradi autoput, a oni proizvode gume, a gume su prosto potrebne ovim vozačima. Tako da sve to ima negde veze, a i ne može se, jel tako, bez infrastrukture sređene prosto ni investirati. Mislim, nikome nije atraktivno mesto koje ima nesređenu infrastrukturu. Naravno, mi imamo kao grad, imamo dobru geostrategijsku poziciju, blizina
susjednih država, blizina velikih centara tipa Beograda i Novog Sada i to nam omogućuje upravo tako nešto. Ono što je zanimljivo, kada već pričamo o investicijama, Shandong Linglong je za ljude koji se bave, koji se više interesuju za sport, je jedan od generalnih pokrovitelja fudbalskog kluba Juventus iz Italije. To je onako prilično interesantno. I još jednog kluba koji se nalazi u Nemačkoj, a radi se o nekom strateškom partnerstvu. Naprosto Shandong Linglong proizvodi gume za Volkswagen. Predsjednik države je rekao, a i to se u medijima je to propraćeno prilično, da je njegova želja da se dovede Volkswagen i da bi time praktično mi završili jedan veliki posao u smislu da bi se i kroz ovaj Shandong, ali i kroz pre svega Volkswagen, došli do toga da se bruto društveni proizvod podigne do nivoa koji nam je neophodan da bi ubrzano tekao razvoj naše privrede. Ministarka je obišla i radove na izgradnji obilaznice oko Zrenjanina i tamo je uputila kritike izvođačima radova. To je ovako interesantno, je rekla da neće sljedeći put, da će doći na najavljeno. Pa znate kako, možda je to bilo ovako u Banatskoj ravnici gdje su ljudi uprilično mirni. Opušteni, tako opušteni, lako će. Kad im je ministarka, pa zamerila im je naprosto jer je delovalo kao da su se oni izangažovali na tom gradilištu zato što znaju da dolaze ministri pa će ih obići. I ona je izrazila nezadovoljstvo zbog toga, izrazila je nezadovoljstvo tempom izvođenja radova i naprosto traži od njih da to ubrzaju i ja i očekujem da će se to sve ubrzati. Ona je izjavila da će Zrenjanin biti jedna od tačaka novog investicionog ciklusa Srbije, evo citiram, i to ovako baš zvuči optimistično. To ste čekali? Jesmo, praktično Goran Knežević, ministar privrede, čovek koji je sinonim za grad Zrenjanin, je neko ko je i zaslužio da, tako da kažem, da se malo više pogleda sredine iz koje on dolazi. Došlo je to vreme, došlo je i naših 5 minuta, ako tako može da se kaže. I Goran kao čovjek izuzetnog poznavanja prirodnih aktivnosti, pogotovo kada je u pitanju i lokalna samouprava, odnosno razvoj lokalne samouprave, i tekako dobro zna, obzirom da je i njegov prvi koncept još 2005. 6. 7. godine bio razvoj industrijskih zona. Vrlo dobro Goran zna zašto je to tada radio i zašto je Zrenjanin imao toliko infrastrukturno opremljenog prostora u industrijskim zonama i znao je da će jednoga dana doći situacija kada će neko velik, ko će, poput ove kineske kompanije, doći zakucati na naša vrata. E sada je na nama da se pokažemo kao dobar partner, pre svega mislim na lokalnu samoupravu, na gradonačelnika i njegov tim, da pokažu da smo dostojan partner, da našim prijateljima iz Kine naprosto budemo servilni, uslužni, da bi ta njihova investicija zaista zaživjela onako kako treba. Biće i ulaganje u sport, to je ono što je važno, i ministar Vanja Udovičić je također došao sa ministarkom Mihajlović i bilo je reči i o tome. Tako je. Trenutno postoje i velika investicija, gradski stadion je u pitanju. Pre svega naša sugrađanka Ivana Španović je neko ko zavređuje pažnju svih nas. A deca koja u Zrenjaninu se bave atletikom i tekako zavređuju pažnju i bolje uslove. U tom smislu su odobrena sredstva i trenutno se gradski stadion apsolutno dovodi u funkciju atletike, pa samim tim se rade i reflektori. To neko ko dugo prati sport u Zrenjaninu nije imao prilike da vidi, naprosto reflektori na stadionu nikada nisu postojali, to je onako za nas veoma zanimljivo, a pruža priliku da se opet osveži neka fudbalska priča i da ponovo dobijemo jednog dana prvoligaša. Imamo sad kompaniju koja finansira Juventus, zašto ne bi i lokalni sport, pa možda i baš fudbal. Tako da očekujemo da se osjeti, da ta privredna kretanja, pozitivna privredna kretanja ostave traga i na samom sportu, odnosno dođe do većih i boljih rezultata što se tiče sporta, jer Zrenjanin jeste grad sporta, i da vam ne nabrajam sad silne olimpijce i nosioce medalje iz Zrenjanina,
Tako da Vanja Dovičić je bio tim povodom zajedno sa ministarkom obišao i te radove. Ti radovi teku dobrim tempom i imaju svoj rok i siguran sam da će taj rok biti ispunjen. Tako da, kažem i što se tiče sporta i te sportske infrastrukture, se dešavaju pozitivne stvari. Evo, pošto ste vi pokrajinski poslanik, pa da kažemo nešto i o radu autonomne pokrajine Vojvodina, ono što sam ja mogla da primetim prateći vesti ovih dana je da će se dosta ulagati u zdravstvo i u poljoprivredu, a posetila vas i češka delegacija krajem marta. Ako se ne varam, pa da li je to već najava nekih novih ulaganja koje će biti u toku ove godine? Pa znate kako, postoje zemlje sa kojima mi kao država, a i pokrajina, odnosno Vojvodina kao region, imamo određenu saradnju. Češka, baš suprotno, nema neko investiciono veliko prisustvo u našoj zemlji, pa samim tim nije u Vojvodini. I to je bila prilika da malo i načnemo tu temu, da vidimo kako možemo bolje da se povežemo ili kako da protok informacija bude kvalitetniji, pa da i oni mogu da investiraju ovde, da možda mi tamo i da se privredno malo bolje povežemo, jer se dobro razumemo u principu i ta njihova delegacija je bila zadovoljna sastankom kao i mi, ali kažem, ima tu mesta da se ta saradnja i tekako prodobi i proširi. I ja moram da vas pitam u drugom delu razgovora da prokomentarišemo malo ove proteste subotom. Čak kad je bio ovaj skup koji je predsjednik Vučić držao u okviru kampanje, Boris Tadić je istog dana bio u Zrenjaninu i on je mislio da su to u stvari demonstracije. Kako je moguće? A pritom nije subota bilo. Pa dobro, nije to jedini gaf u njegovoj političkoj karijeri, ne bih komentarisao njega, ali naprosto to nepostojanje jasne vizije, ideje ljudi koji iskazuju neko nezadovoljstvo je evidentno. Ja apsolutno mogu da razumem neke građane koji nisu zadovoljni, nisu dovoljno zadovoljni i žele da se neke stvari mnogo bolje urade. Ali u ovom trenutku ljudi koji predvode te proteste ili koji pokušavaju da se nametnu kao vođe tih protesta su apsolutno nepodobni za tako nešto. Pre svega imali su priliku da se pokažu, bili su u vlasti, ne da ništa nisu uradili, nego su ostavili duboke minuse koje je Srpska napredna stranka morala da menja, pegla. I koje još uvek. I koji su još uvek negde vidljivi. A što se tiče samih protesta i šetnji, pa naravno to je demokratsko pravo i nikome ne treba zabraniti da na dostojanstven način to radi. Pa sam da postoji neka mala grupica ljudi koja je uzrenjena, je li tako, subotom šeta? Pa, dobro ste rekli, mala grupica ljudi i to je onako loše i organizovano, ali nije na meni da vodim računa o tome kako će se oni ponašati. Jednostavno, voleo bih da čujem neku njihovu ideju vezano i za grad iz koga dolazim i šta mi to možemo još bolje da uradimo, a ne isključivo da šetaju i iskazuju neko svoje nezadovoljstvo time što je Aleksandar Vučić na vlasti. Pa mislim, Aleksandar Vučić je na vlasti zato što ga podržava narod. Legitimno izabran, da, zato što je izabran i zato što pokazuje rezultate svog rada. Da li je pomenuti Tadić dolazio sa puta iz Rumunije i Bugarske u 1-2 noću, a već ujutru u 9 bio u Zrenjaninu na otvaranje neke fabrike, pa pretpostavljam da nije. To jest, ja ne znam da nije, a za razliku od Aleksandra Vučića, koga vi ne možete nikad, ja bar znam, bio sam u više tih protokola i pratio te stvari, nikada ga nisam video da je zakasnio. Pa evo, oni najavljuju, opozicija najavljuje 13. aprila veliki skup u Beogradu, kaže da će blokirati sve, da će Srbija stati, tako su rekli, a i logično ako blokirate sve, da će sve da stane. Ali ono što je stvarno strašno je to što su najavili da će kampovati ispred predsjedništva na Andrićevom vencu. Znate šta, ljudi koji su prosto nadrealno zvuči da će neko doneti šatore i biti ispred. Navikli da žive na jaslama naroda, teško da će pristati da kampuju i koriste šator. Mislim, to je jedna priča za naivne. Naprosto ne podržavam proteste koji ugrožavaju bilo koga drugog. Znači, i mi kad smo bili opozicija i ja kao pokrajinski poslanik
sam iznosio svoje stavove i mišljenje tamo gde im je mesto, za skupštinskom govornicom. Da, ali vas bio... niko nije pozivao, pretpostavljam, u emisije, kao što je njihova praksa bila da ne pozivaju ljude koji ne pripadaju vlasti. Ali za tom govornicom sam govorio, jesam bio nadglasan, imali su skupštinsku većinu, ali sam koristio mesto koje je predviđeno za tako nešto, boreći se za neke stvari za koje smo se danas izborili. A to je pre svega ravnomeran razvoj. Da, oni su najavili da će blokirati, evo kad kažemo medije, i medije, ali i kuće političara koji su na funkcijama. E, to je već zadiranje u nečiju privatnost i to je nešto što treba da podlaže zapravo kazni. Pa očigledno pad interesovanja za te proteste, pad broja ljudi koji dolaze uopšte, izražavaju svoje nezadovoljstvo, utiče na njih da oni pokušavaju nekom radikalizacijom tih protesta da ponovno dođu u neku žižu interesovanja javnosti, ali pre svega pretpostavljam strane. Za razliku od njih, predsednik Vučić je 19. aprila u Beogradu pozvao ljude da dođu i da daju podršku jednoj pristojnoj modernoj Srbiji. Pretpostavljam da ćete vi biti tamo. I evo, kako vi komentarišete taj potez? Ja se svaki put radujem kada se mi okupljamo, jer naprosto tu se oseti ta prava energija i tu se priča o pravim stvarima. Priča se o razvoju naše države, priča se o povezivanju sa svetom, o dobrim odnosima sa celim svetom, priča se o brutodruštvenim proizvodima, priča se o investicijama, priča se o broju novih radnih mesta, priča se o pozitivnim stvarima i priča se o napretku, ne nečemu što će da nas vuče nazad, nego nešto što će da nas vodi u napred. Evo, dosta se priča ovih dana i u izborima, moram i to da vas pitam za kraj. Sad, koliko su oni nam u ovom trenutku neophodni i koje su mogućnosti da dođe uopšte do njih? Pa znate kako, ipak će... I šta bi oni doneli, da? Ipak o tome će odlučivati vrh Srpske napredne stranke na čelu sa predsednikom. Moje lično mišljenje je da nema potrebe za prevremenim izborima i onako... početkom, odnosno tamo negde na proleće sledeće godine su redovni izbori na svim nivoima. Ne vidim zašto bi mi trošili svoje vreme, opterećivali institucije, odnosno otežavali funkcionisanje. Tako da ja se nadam da ćemo mi redovne izbore imati kada im je vreme. Meni ostaje samo sa zahvalnošću što ste bili moj gost i drago mi je da se u Zrenjaninu dešava toliko novih i dobrih stvari i vidimo se naravno uskoro kada krenu sve te fabrike sa radom i kad se ljudi zaposle, pa da vidimo kakvi su utisci. Hvala lepo na lepim rečima. Zrenjanin je uvijek bio grad otvoren za svoje goste i apsolutno poziv da dođete i vi i vaši gledalci do Zrenjanina, imat ćete mnogo toga lepog i da vidite da čujete. A ne samo u avgustu. Ne samo u avgustu kada su dani piva. Tako, hvala puno još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.